Svake godine Evropska unija stavlja na raspolaganje više desetina miliona evra za finansiranje projekata namenjenih privrednom tržištu Republike Srbije. Apliciranje za sredstva iz EU fondova je složen proces i finansijska sredstva se isključivo dodeljuju za unapred isplanirane i razrađene programe, odnosno projekte, na osnovu definisanih tenderskih procedura, visokih kriterijuma evaluacije i veliku konkurenciju. Plan i priprema predloga projekta i projektne dokumentacije, predlaganje projekta i koordinacija sprovođenja zahtevaju posjedovanje stručnih veština iz oblasti upravljanja projektima, pravilima i smernicama Evropske komisije za pripremu projektnih predloga za EU programe. U obzir dolaze projekti širokog spektra delatnosti od strane najrazličitijih organizacija, omladinskih, studentskih, nevladinih, privrednih društava, srednjih i malih preduzeća, velikih firmi, preko naučnih instituta do socijalnih i kulturnih ustanova. Želim prvo da vam poželim dobrodošlicu na info sesiju o EU programima ispred Balkanske bezbednostne mreže. Moje ime je Boško Nektarijević. I bavim se EU programima već, sad će malo duže nego što izgleda, jedno deseta godina. Krenuo sam neke davne 99. u Briselu. Radio sam sa najrazličitijim timovima manje više svuda po svetu, od Evrope, Amerike, čak i do Ibo Plemena iz Nigerije. I moje opredeljenje je da živim i radim ovde u Srbiji i u zemljama regiona, pre svega zbog toga što verujem da su ljudi sa Balkana danas najveći potencijal koji Evropa ima. I verujem da možemo da pobeđujemo u onome što mi internu timu zovemo EU Funding Arena. Neki od nas i iz našeg networka već daju izvanredne rezultate. Krenut ću od onih izazova, to su realni izazovi pred kojima stojimo, krenut ću od onim izazovima sa najvišeg nivoa, izazovima pred koji stoji Evropska unija. I ja vjerujem da ste svi svesni da je cijel svet prošao kroz veliku ekonomsku krizu koja je imala značajan impakt i na multinacionalne kompanije, i na srednje i malo preduzeće, i na banke, i na države. Dakle, pre nekih 5-6 godina, kada je rađeno programiranje kako će se trošiti fondovi EU u narednom periodu, nije uzeta u obzir ekonomska kriza koja je pre par godina zavladila svetom. Šta je posledica toga i kako se to odnosi na vaše projektne inicijative? Ekonomska kriza je dovela do velikog porasta nezaposlenosti. Samim tim, jedan od prioriteta u poslednjih nekoliko godina se je prebacio na to da se poveća zaposlenost. U situacijama kada je ekonomska kriza marginalizovane grupe, one koji nisu dovoljno zastupljeni u strukturama moći, najčešće se nađu u poziciji da su još više isključeni iz glavnih društvenih tokova, što ume kao pretnja da rezultira i ekstremizmom i radikalizmom i nasiljem. Imali smo ove situacije, svi ste svesni opet drugi strane što se dešavalo u Grčkoj, čak i u UK, u Engleskoj. Trenutno je i dalje u toku globalni jedan proces protesta ili protiv ovih velikih nejednakosti. Što će reći da je još jedan od fokusa integracija marginalizovanih i isključenih grupa. Onih koji uglavnom nemaju moći niti mehanizama da budu zastupljeni, niti da brane svoje interese. Koliko vas danas u ovoj grupi veruje da prolazimo kroz klimatske promene i da se one dešavaju? Aha, vidim većina. Ajde, dobro vam pitanje. Je li ima neko ko sumnja? Je li ima neko ko misli da se trenutno ne dešavaju značajne klimatske promene i da je ovo jedna od onih faza koje se inače tako s 50 godina, tako imamo jaču zimu ili toplije leto?
Ok. A, probao sam da potražim što je moguće uverljivije dokaze. Između ostalog, jedan od najinteresantnijih dokaza da se nešto promenilo poslednjih 50 godina je samo ako pogledate kako su izgledali kupaći kostimi na plažama pre 50 godina, a kako izgleda danas. Izgleda da postoji globalno zagrevanje. Ali ako se manemo takvih primjera i držimo se nauke, to je onoga što je proverljivo naučnim metodama, možemo da utvrdimo da se temperatura zemljine kore i temperatura mora u poslednjih 100 godina značajno povećao i da se otopljavaju oni kapeli, što se odnosi na salinitet i na struje. Imamo sve veće varijacije, znači poplave, kiše, uragane i tako dalje, što ima značajan opet efekat na poljoprivredu i izgajanje hrane. Energetska pretnja, znači procena je da će cene energije u nekom narednom periodu u najmanju ruku da se uvećavaju u proseku na godišnjem nivou oko 10%. I strategija koju je Evropa donela, koju smo zvali Lisabonska strategija, ne znam u kojoj meri je, koja od vas, ako opet smijem da pitam, da samo steknem neku jasniju sliku, koja od vas do sada imao prilike da se upozna sa glavnim ciljevima Lisabonske strategije? Šta je Lisabonska strategija? Šta je Lisabon u suštini? Lisabon u suštini je trougao između edukacije, naučno-istraživačkog rada, inovacije, koje bi trebalo, kada se zavrti to, da doprinese bržem razvoju, inovacijama, rastu, zapošljavanju. To je u temelju Lisabona. Takođe je predviđao jednu jaču i koherentnu Evropu da uzme ulogu jedne vodeće globalne sile, pored Amerike, koja je nakon tamo pada Berlinskog zida ostala jedina globalna sila. Kad kažem globalna, mislim ona koja može da sprovodi svoju politiku svude na planeti. Sve ove druge su regionalne. Kina, Indija, Rusija i tako dalje su svedene na nivo regionalnih sila. Taj balans moći se menja u svetu, evo gledamo sa krizu u eurozoni i analitičari pišu o tome šta ćemo i kako ćemo, da ne ulazimo u to, ali Lisabon predviđa jednu Evropu koja ima zajedničku unutrašnju bezbednosnu politiku, koju mi danas postajemo deo, i jednu zajedničku spoljnu politiku. Međutim, ciljevi Lisabona koji su predviđali odgovor na sve ove pretnje, još neke koje nisam pominjao, nisu ostvareni. To jest, ne možemo da kažemo da je Lisabon propao, ali možemo da kažemo da je doneo vrlo ograničene rezultate u odnosu na ono kakve su bile očekivanja. Da, evo, ovo je jedan grafički prikaz u najkraćem, same suštine Lisabona. Kako je koncipirano to da dođemo do rasta privrede i do zapošljavanja. Međutim, Lisabon je donet na nivou Evropske unije, na najvišem nivou kada su države članice se dogovorile oko toga što su zajednički prioriteti. Ono gde je problem bio u implementaciji, to je na nacionalnom nivou. I izazovi koji su pred vama, manje su vezani za izazove pred kojima stoji Evropska unija. Ovo čemu sam malo pre pričao, imaće uticaj na vaše projekte samo u tom kontekstu što će da utiče na njihove cilje. Vaši projekte bi trebalo na neki način da pomognu Evropi da odgovori na ove izazove pred kojima stoji. Na nacionalnom nivou se susrećemo sa sasvim jednom drugačijom grupom problema. Ovi problemi koje vidite trenutno na slajdu su grupisani problemi koje smo nakon, sad će sigurno, 4-5 hiljada učesnika različitih treninga iz različitih zemalja koji su iznosili svoje viđenja. Sa kakvim su se izazovima suočavali i sa kakvim su se barijerama i preprekama suočavali kada su pokušali da apliciraju za sredstva Evropske unije. Dakle, ono prvo što se pojavljuje i što se najčešće pojavljuje, to su, vidjet ćete ovde, različite incentives, različite interesi, motivi,
dinamika realizacije tih interesa ključnih stakeholdera. Kada kažem stakeholder, na koga mislim? Mislim na sve one na koje vaša projektna inicijativa može da ima neki uticaj i na sve one koje mogu da utiču na vašu projektnu inicijativu. Ko su to? To su političari, jel? I kako je njihova, ajde da uzmemo neka onako ključna dinamika implementacije njihovih interesa, to je da eventualno pokažu rezultate negde pred izbore, evo sad u ovom narednom periodu, sad ćemo da slušamo kako su svi bili izuzetno uspešni. Jel? Kako su interesi i dinamika interesa multinacionalnih kompanija? Pa oni imaju dovoljno sredstava da mogu dugoročno da planiraju, da prave planove od 3 do 5 godina i malo manje će da brinu o održivosti lokalnih zajednica i o zaštiti životne sredine i tako dalje, malo više o profitu, jel? Kako je dinamika interesa srednjih i malih preduzeća, znači veliki broj srednjih i malih preduzeća se bori za život i za opstanak. Planiranje nije na nivou 3 ili 5 godina, koliko je uobičajeno planiranje za europske programe i fondove. Planiranje na nivou mesec, 3 meseca. Pa onda imamo druge interesne grupe, poput recimo nevladinih organizacija, udruženja građana, ljudi koji će se bore da unaprede regulativu u nekoj oblasti ili da zaštite svoje prava. Ono čemu smo najviše podbacili je da uklopimo te različite sektore, da rade zajedno, jer samo zajedno možemo da rešimo ovakve izazovne probleme pred kojima stojimo. Ne može svako vući na svoju stranu. Onda ne glavni izvor koji je prepoznat su evropski programi i fondovi. Do čega to dovodi? Do toga da ćemo zapošljavati ljude koji su po partijskoj liniji ili koji su u kontekstu pre svega u svojoj ulozi, pre svega tu da kontrolišu kuda idu novci, rađe nego da su dovoljno stručni da se ovi novci svrsishodno iskoriste. Pošto Bogu, imali smo primere da implementacija, da početak jednog fondnog programa čeka oko 2 godine, jer se dve partije svađaju ko će da postavi svoje ljude da upravljaju tim procesom. Veliki pritisak Europske unije na to da se unapredi kvalitet kadrova koji upravljaju ovim sredstvima. Ali to je jedan spor proces, pa što vidite baš ne znam u kojoj meri, ja verujem da ste svi svjesni skandala koji su se dešavali u toj oblasti. Još nešto što potvrđuje otprilike i ide u prilog ove tezi je da, evo, prošlo je nekih, hajde da uzmemo, 10 godina od početka demokratskih reformi, da kažemo da smo 2000-te počeli sa demokratskim reformama, hajde da kažemo da smo 2000-te počeli. Mi ni do dana današnjeg, ni Srbija, ni zemlje u regionu, nemamo jednu platformu za monitoring i evaluaciju kvaliteta rezultata, kako su se trošile ti milioni iz međunarodne pomoći. Znači, ne postoji na bazi merljivih činjenica, tako da svako može da kaže u kontekstu toga šta je radio s novcem, da je uspeh bio neuspeh i obrnuto. Nema kriterijuma na osnovu kojih poredimo. I ono na što najviše možemo pažnje danas da obratimo i ono gde najviše možemo da nam pomognemo, a to su procedure koje su izuzetno rigidne i zahtevne u odnosu na kapacitete koje preduzeće imaju. Procedure Evropske unije. Moj cilj nije ni da vas obeshrabrim, baš obrnuto. Moj cilj je da vam pomognem, da napišete kvalitetne projekte i da možete da pobeđujete u ovoj areni. Ako ocenite, naravno da je to put kojim treba da idete, zato što postoji više opcija za kakvu vrstu finansiranja možete da se opredelite. I na raspolaganju imam vrhunski tim koji u tome može da pomogne. Takođe, moj cilj nije ni da kritikujem nikoga od ovih posebnih aktera specifično ili pojedinačno i da radim u nečem posebnom interesu, mada se nikad nisam nešto legio da kritikujem bilo koga kad ne radi svoj posao kako treba. Nego da vi steknete jednu jasnu orijentaciju s čime sve treba da, kada počinjete planiranje, da šta sve to treba da uzmete u obzir. Ali osvrnut ću se na ono što sam malo pre pričao o procedurama. Često se kritikuju procedure Europske unije, jer u proseku ako krenete da pripremate projekat, ne za ove male fondove, za
kroz bordere recimo ili za civilni sektor negdje između 50 i 150 hiljada eura, nego ako krenemo neki ozbiljniji projekat, mi interno u timu računamo da to ne može da bude bez 6 do 8 meseci minimuma istraživanja i pripreme, pre nego što počnemo da pišemo projekat. I onda nam treba još jedno 2 do 3 meseca da završimo to. A onda u proseku imate jedno 6 meseci do 15. 6 je idealno, 15 je prosek evaluacije. I onda za 2 godine možda možete početi implementaciju. Ovo je realnost koju pričam za velike projekte. Dakle, EU projekti i EU grantovi i donacije na ovom nivou, znači FP7, CIP-ovi i tako dalje, nisu izvor kratkoročnog finansiranja za vas. To su projekti koji podržavaju strateški razvoj, jačanje inovativnosti, konkurentnosti. Zašto je procedura kompleksna? Evropska unija je imala prilike do sada, znači, da radi u preko 150 zemalja sveta i da bude jedan od najvećih svetskih donatora. Mislim da jeste najveći svetski donator. I ono sa čime se često susretalo u različitim državama, Srbija nije izuzetak u tome, jer gde god ima velikih novca, tamo se stvaraju neke grupe i organizacije koje bi želele da kontrolišu taj novac i da ga upotrebe, jel, za neke svoje ciljeve. Pa, zamislite kako je domišljato bilo što civilno, što biznis zajednica, što državne institucije u svih ovih 150 zemalja, kako da zloupotrebe ovo sredstvo. Tako da su ove procedure napravljene pre svega zato da vam omogući jedan transparentan i pravedan proces. Da ovo sredstvo završi zaista tamo gde su namenjene. Ali često krajnji korisnici nemaju ni osnovna znanja o upravljanju projektima, nemaju osnovna znanja o upravljanju promenom. Svaki evropski projekat je proces upravljanja promenom. O sistemima, kako ćemo da kontrolišemo kvalitet, o najsavremenijim tehnološkim i, znači, ICT, informacijno-komunikacijalnim tehnologijama koje se sve više stimulišu u kontekstu EU programa i fondova, jer verujemo da će inovacije dovesti ili do zapošljavanja i tako dalje, pa su morali da objedine sve to u svoje procedure. Stoga su one kompleksne. I one zaista jesu jako zahtevne. I kao što sam malo pre pomenuo, pisanje predloga projekata, ono od čega se najčešće počinje, je samo vrh ledenog brega. To je, ponekad ću se u timu sa kolegama našaliti i stalno će nekako da se vodi ta dinamika, svađamo se, ja vas da tvrdim da je to oko 30% posla, oni će kažu, nije, to je 25, 15. Zašto? Zato što svaki evropski projekat je u kontekstu ovog pisanja, ove projektne aplikacije, znači zasnovan na nekim ekonomskim, socijalnim i drugim temeljima. I oko 80% posla je prvo istraživanje i analiza, pa onda pregovaranje sa partnerima, pa rafiniranje ciljeva, pa ponovno pregovaranje, pa pregovaranje sa komisijom i tako dalje, i tako dalje, da bi tek onda došli do pisanja predloga projekta. Po pravilu, svaki projekat počinje idejom. I ta ideja najčešće je inspirisana ili prilikom da se tržišno razvijete. Znači, videli ste ili prostor da razvijete neku novu uslugu, neki novi proizvod, izađete na novo tržište, da dođete do novog načina da ostvarite profit. Ili, često se to dešava, prepoznali da ste neki problem, regulativa u toj oblasti nije adekvatna, pa hoćemo da ju napredimo. Sve češće, zbog toga što se ljudi informišu, projekti su inspirisani i konkursi. Kaže, evo, čuli smo da ima tamo neko daje neke pare za donacije, pa mi imamo ideje. I sve je to legitimno, ali ovo je već prilika kada nastaju prve greške. Ljudi nas se obrate već u ovoj fazi i kažu, imam strašan projekat.
ne razlikujući ideju od projekta. Ono što je razlika između ideje i projekta, to je upravo ova faza koju sam pričao, faza istraživanja i analize. Ako koristimo metodologiju Evropske unije da radimo istraživanje i analizu, počet ćemo od analize stakeholdera, dakle svih onih na koje projekat može da utiče. I najjednostavniji način da analizirate stakeholdere je da ocenite ko to za početak ima veliku moć u tom vašem sektoru. Drugo, ko ima veliki interes za to što radite. Oni koji imaju veliku moć i veliki interes, u najmanju ruku treba pažljivo da isplanirate kako da stupite u komunikaciju sa njima i kakav će odnos imati prema vašoj inicijativi. Inače ćete naići i na veliki otpor. Analiza stakeholdera možda najzahtevniji deo posla. Zašto to zahteva? Puno sastanaka i dvosmerne komunikacije. Mi, po pravilu, znači kad radimo analizu stakeholdera, nećemo bez tri workshopa koje zovemo Project Generator Workshop, da skupimo sve ključne stakeholdere, da se malo, nešto kaže, zakuva situacija, da isplivaju realni problemi. Jer, ajde uzet ću banalan primer, opet neki od tipičnih grešaka s kojima ćemo da se suočimo u analizi stakeholdera. Vi ćete pretpostavite da je firma XY, ne, ajde uzmemo nacionalno, pretpostavit ćete da je ministarstvo ili gradska uprava za nešto adekvatan partner za vaš projekat koji zna, ume, može i hoće da uradi to što su rekli da hoće. I tek na drugom sastanku sa njima otkrijete da tamo nema troje ljudi koji imaju pojma, uopšte ne pričaju engleski, nikad međunarodni projekat videli nisu i naravno šef opštine ili uprave i tako dalje je već inkasirao i računa jedno 40% negde za neke svoje ideje. A to ste otkrili tek na drugom sastanku. Dakle, bolje da to otkrijete u fazi pripreme predloga projekata i da vidite kako ćete da prevaziđete ono što su realni problemi. Ne možete to tako što ćete da sedite u kancelariji i da razmišljate o tome. Morate to da radite kroz dvosmernu komunikaciju, tako što ćete zaista da analizirate te organizacije, njihove timove, kapaciteta, znanja, networke, s kim rade, kojih je tu postavio i tako dalje. To znači sistematizacija problema. Ali ne onih problema, kažem, koje ćete naći na web sajtu Evropske komisije, nego znači sistematizacija onih stvarnih problema s kojima se susrećete u timu. Pa onda, na osnovu toga što ste videli da su probleme vaših stakeholdera, predlažete neke ciljeve kako da rešimo ove probleme. Neko će da teže da bude monopolisti i kaže, ono je uopšte ne zanima, jer to je moja tržišna prednost. Imam jako političku poziciju, imam odlično, može kom skinu. Odlično, ali uspešan i održiv evropski projekat je onaj koji ceo sektor unapredi i pobigne napred. Znači, ne ostaje iza sebe jednu veliku, jako grupisanu grupu nekih drugih stakeholdera koji će sutra, kao bumerang efekat, da rasture rezultate ovoga i da nas vrate nazad, što se inače dešava celoj zemlji. Znači, to su kao ona kola koja nemaju zapregu, jer mi svako učimo malo vamo, je pa isto tako i s evropskim projektima. Znači, treba da sve stakeholdere povežemo i uvežemo tako da zajedno idemo u jednom pravcu. Verujte mi, ovo nije lako. I traži vremena. Još jedna od tipičnih grešaka koje se dešavaju u ovoj fazi. Znači, mi često, najčešće padamo, naše organizacije padaju na analizi. Na komunikaciji i analizi. Još jedna od tipičnih grešaka s kojom se susrećemo u ovoj fazi je da se obratimo donatoru pre nego što uradimo ovu analizu. Znači, nemojte da se obraćate donatoru pre nego što ste uradili analizu. Nije zgodno da donator zna više od vas o problemima. U najbolju ruku ćete da steknete u njegovim očima poštovanje što ste dobronamerni, imate lepu inicijativu i možda ćete kaže, ajde, kao trebaš malo da jačate znanja, pa da vam pomognemo, pa ćete onako, možda nešto je dobro da uradite. Ali u najgorem će da steknete se da ste nekompetentni i da ne treba da vas podrži. Jedan od glavnih stakeholdera kada radimo analizu je naravno Evropska komisija. Oni treba da daju finansije, znači vratit ćemo puno pažnje na to što oni žele.
Htio bih da se setite kad god pomislite na Evropsku komisiju ove priče danas. Dakle, za tih nekih jedno 5-6 godina koliko sam imao prilike da živim i radim sa ljudima koji od Evropske komisije žive, to je nekih jedno 150.000 ljudi su sa prosečnim platama između 15 i 50.000 eura, koji uglavnom po ceo dan, kad nisu na ručkovima i po kafanama po Briselu, sede i pišu nešto na kompjuteru. On birokratski aparat koji voli svoje dokumente. Oni mnogo vole svoje dokumente, oni od toga žive. I kad pogledate strukturu tekstova, vidjet ćete da su svi tekstovi tamo tako napisani, gdje ne može nikom slučajno bude odgovor, ne da Bože da nešto pogrešno napisao, pa Bože, ko će da ugrozi nešto tu, znači, sve da smo ovaj politike korektno pisali. Ali kad pomislite na Evropsku komisiju, još jednom ću pomisliti, setite se ovoga danas. Oni vole svoja dokumenta. Nekad ih znaju i na pamet. Znači, sve što treba da znate o Evropskoj komisiji, 90% toga, se svodi na analizu dokumenta. Jer sve što neko tamo radi da bi se zaštitili, piše. Dakle, mi počinjemo analizu Evropske komisije kroz analizu dokumenta. I to je nešto što razni ljudi, kažu, neki prečice traže o tome. Kažu, možemo mi to nekako, aj napišite, ili ima neko da plati mi pa da mu napišete projekt. I onda se tu pojavlja cijel niz konsultanata i cijel niz nekih pomotnih radnji, tipa, bez mene nećete dobiti projekat. Ja znam tamo glavne ljude u komisiji, samo ćete proći. Ili ja ću to sve da završim za vas. Znači, to nisu prečice, to su sve stramputice, da se razjasni. Ovo čemu danas pričam je jedina prečica koju možete da idete da ostvarite dobar rezultat. Kada radimo analizu dokumenata Evropske komisije, mi obično počinjemo od najvišeg nivoa. Počinjemo od nivoa evropskih politika. To je to što sam vam malo pre rekao. Šta to Evropska unija hoće da postigne u vašoj oblasti? Šta ona hoće s privredom? Zašto vam daje te pare? To piše u dokumentima na nivou evropske politike. Pa se spustimo malo niže. Pokažemo vam, postoji u regionu neko telo koje se bavi tim ciljevima. A šta oni hoće? Šta su planirali naravne godine da postignu u sektoru poljoprivrede? Mašinstva. Nije važno čega. Pa se spustimo još malo na niži nivo, pa onda vidimo šta vlada hoće. Kako je, tako je, ima nekih planova i nijedan evropski projekat ne može da bude suprotan interesima vlade. Mora da bude harmonizovan i mora da bude usklađen sa time, znači da doprinosi realizaciji onoga što su sektorske prioriteti vlade. Znači ne možete da idete kontra onome što vlada hoće. Dakle, ispod toga se spustite na analizu koji su nacionalne prioriteti u tom sektoru. E onda se spuštimo na nivo ispod i gledamo šta to, šta su to neki drugi radili u ovoj oblasti. Prvo je malo verovatno da ste se vi prvi setili baš da se bavite time. I vrlo je verovatno da je neko do sad dobijao finansiranje za nekakve projekte iz te oblasti. Pa hajde da vidimo šta su oni do sad uradili. Ako su nešto loše uradili, gde su grešili? Zašto je neko 10 godina pokušavao da reši neki problem i konstantno dobio ogromne pare za to i vrtilo se, to i vrtilo i vrtilo i dan danas se vrti? Da možemo mi da bacimo neko novo svetlo na taj problem, pa da kažemo šta će mi to bolje da uradimo? Ili ako su nešto dobro uradili, možemo da ih iskoristimo te dobre prakse i da kažemo, vidite, oni su tamo u onoj opštini, u ovoj zemlji, u ovoj grupici uradili to fantastično i efikasno, pa hajde da vidimo da iskoristimo tu metodologiju sad. Druga stvar, oni koji su već finansirani iz ove oblasti, to su vama značajni stakeholderi. Znači, Evropska komisija sa njima ima neki odnos i možete da dobijete puno informacije za tu oblast od njih. Ono što ćete naći u propozicijima Evropske komisije je zahtjev za partnerstvo. Retko kada, pa i da ne radite sa EU programima i fondovima, retko kada ćete da bilo što od značaja, bilo kakve odluke koje donose neke krupne društvene posledice ili bilo kakav projekat koji ima jak impakt, moći da uradite sami. Ne možete, moramo da radimo zajedno ako ćemo stvarno pravimo neke velike stvari.
Evropska komisija insistira najčešće na ono što zovemo evropska dimenzija, to je evropska partnerstva koja jača tu dinamiku saradnje zemalja, organizacije u različitim zemljama Evropske unije. To je sama suština zašto taj slobodan protok ljudi, roba, kapitala funkcioniše. I to će tražiti od vas. I po pravilu će tražiti da imate nekoliko partnera iz Evropske unije. Moment kada počinjete da pravite konzorci je obično jedan racionalan proces kada treba da probate da analizirate bez koga ne možete da ostvarite cilj koji hoćete da ostvarite, pa onda idete tim putem, kažete, ok, ja ću sada da neku inovativnu tehnologiju i proizvod implementiram u zemljama Evropske unije. Super, i onda nećete izvesno moći to da uradite ako ćete poslati dve sekretarice i direktora razvoja tamo da provedu nedelju dana i da vam razviju, prodaju mrežu, marketing i tako dalje u tri zemlje Evropske unije. Treba vam partner, jel, koji ima iskustvo s time i koji ima razgranatu mrežu i tako dalje. Dakle, jedno je da birate po tom osnovu nužnosti. Hoćete da povećate zaposlenost u nekom regionu, na nekoj opštini, pa nemojte to da radite bez relevantnih aktera. Ako je za to zadužena nacionalna služba, uključite ih. Ako je opština, ima neki program i plan kako ćete da uključite njih. I tako dalje. Drugo je, naravno, i to je nešto što mi preporučujemo, mi to zovemo strategija the best. Dakle, birajte najbolje. Kada će imate prilike da birate s kim ćete da radite. Pa birajte oni koji zaista imaju najviše iskustva, najbolje referencije, pokazali su rezultate fantastične do sada, pojačat će vam kredibilitet, možda vas osnaže u kontekstu toga da naučite njih dosta. I ovo je pravi moment da počnete da stvarate tim. Ponekad nam se dešava situacija, pošto Evropska komisija propisuje, kaže, u nekim od ovih programa potrebno je da bi ta partnerstva sklopili da dostavite papir sa pečatom i potpisom i onda imate partnera. I onda se dešava da neke naše organizacije okrenu svoje neke prijatelje i kažu s kime mi to dobro radimo dugo. A, sjajno. Pošalju mi, molim te, taj papir i pečat, bit će neka lova od komisije, ja treba jedno 200.000, pa evo možda ti jedno 50, pa da vidimo radi nešto zajedno. I on čovjek uzna potpiše. Sad, ne Bože da takav projekat zaista i dobije pare, ali to je zaista uvod u, neću da kažem pakao, u ogromne probleme tokom implementacije. Jer niti vaši partneri znaju zašto su oni odgovorni i kako su vaše očekivanje od njih. Niti ste jasno definisali to ko je novac, kako merimo kvalitet rezultata, ko je odgovoran ako nešto ne bude na vreme, kako reagujemo na tu situaciju i tako dalje. Ovaj moment kada počinjete stvarati konzorcijum je pravi moment da počinjete da upoznajete ljude iz svog tima s kojim ćete da radite na projektu. Vidite šta znaju, kako rade, su ljudi od reči, lažu. Krajci s političarima, to nije retko. Lobiranje s desne strane, ovdje sad o čemu sam pričao, ovo leva tehnička priprema predloga projekta koja vas čeka. I kad kažem 6 do 8 mjeseci za velike projekte, nešto sve što je preko 1, 2, 3, to i mislim. Lobiranje zahteva da tome posvetim najmanje, recimo, jedan dan priče. Ali u najkraćem, u ovoj fazi razvoja predloga projekta, je jako korisno da identifikujete ko mora da kaže da, ko to mora klinu glavu, da bi vi dobili pare za projekta. I to obično nije neki, bog znam kako, širok krug ljudi. To su 4 asesora, 6, 3 za FP7, mogu da budu 2 za neki od ovih nacionalnih programa. To je nadzorni odbor iza njih, koji je najčešće 5 do 7 ljudi. Uopšte je teško doći do tih informacija. Ne pričam o tome da je to nešto specifično za Srbiju. U Briselu nije teško doći. Postoje web sajtevi na kojima baš su tome posvećeni. Kako da identifikujete ko su ti ljudi koji odlučuju tome? Znači, pola sveta se bavi time, ovo nije neka nauka u smislu kao bavimo se nečim tajnim, kao.
Evo mi se čim tajnim identifikujemo ko su ljudi koji moraju da odobra naš projekat. Zašto? Da bi otvorili komunikacijne kanale sa njima. Da bi mogli da integrišemo neke njihove predloge, ukoliko ih imaju, kako bi napravili na projekat, da bolje razumiju šta to oni hoće. Ok. Sama aplikacija, kada dođemo u ovu fazu, je u stvari proces planiranja. Dok radite pripremu predloga projekta, vi u stvari detaljno planirate svaku aktivnost kako ćete da realizujete te ciljeve koje želite. Predviđate alternative ukoliko dođe do nekih većih rizika i promjena. I to je nešto što je dobro znati šta god da radite u životu. Zašto nešto radite? Odgovorite na pitanje zašto nešto radite. A ako imate jasan razlog zašto nešto radite, onda tačno definišete a šta to hoću da uradim. Pazite da je merljivo, jasno, u vremenu, u količini, kvantitetu, kvalitetu. A onda kako ću to da uradim? Koje je obično to kako razložimo na metodologiju, na strateški pristup i na detaljne aktivnosti. Pa onda dođemo do toga kako kontrolišemo rizike, ko će to da uradi, koliko šta treba da traje. Znači, to je proces planiranja stvari. Ono što smo mi razvili da vam pomognemo, to je jedan sistem koji mi zovemo quality frame. A to je da pre nego što počnete da pišete projekat, dobro analizirate sisteme, znači kako će da se radi evaluacija vašeg projekta. Pa da odgovorite napred na pitanje evaluatora, da smanjite prostor za subjektivizam. Nisu ni oni savršeni, čak i kažem, imamo dobre prakse, čak i ako nisu neke loše prakse s kojima se susrećemo na nacionalnom nivou. Nego su ljudi jednostavno koji ocenjuju vaš projekt došli iz 6 evropskih zemalja i bavili su se u vašoj industriji nekim svojim poslovima. Sad treba da im pomognete da bolje razumeju zašto je ovaj vaš projekat najbolji. Znači, treba da ih edukujete, treba da se pozovete na referentna dokumenta tako da im smanjite prostor za bilo kakvu subjektivizam i nerazumevanje. Oni će da imaju na raspolaganje da vam daju ocenu od 1 do 5. Ono što mi pomažemo ovom metodologijom koju promovišemo je da vi uradite i tih još dva koraka više uradite i njihov posao. A onda u najmanju ruku vam to obezbeđuje da imate maksimalan broj poena. Što vas ne dovodi u situaciju da ćete sigurno da dobijete projekat. Ali vas dovodi u situaciju da imate veliku verovatnoću da ćete na tom konkursu da dobijete, ako ne na tom, onda na sledećem, ulazite već u onaj najvažniji. I pričao sam o tom odgovaranju na neke važne pitanja. Dakle, kad odgovarate na pitanja zašto nešto radimo? Šta mi u našoj metodologiji koristimo? Koristimo upravo ove istraživanje, ove dokumente Europske unije, pa onda marketinške analize tog sektora ako je tržišni projekat. Ako je državni, onda regulativu i ključne stakeholdere i analizu stakeholdera. Obrazložimo pitanje zašto nešto radimo u skladu sa ovim dokumentima Europske unije i u skladu sa analizom stakeholdera. To je upravo ta dodatna vrednost koju vi dajete Europskoj uniji. U tom smislu da oni ne mogu to sami da urade, treba i eksperti iz svojih oblasti koji će to znati bolje. No? Pa na osnovu toga definišemo šta. Ovo je opet veliki izazov. To šta hoćete da uradite mora tačno da gajde ciljeve raspisanog konkursa. Vi možete imati genijalnu ideju, koja možda tržišno isplatljiva, samoodrživa. Možda bi čak i neki investitor ili kreditor rekao, super, ja da čekam, samo nisam čuo takvu ideju, inače možda negdje čeka neki venture capital fond da investira u to što ih hoće. To nema nikakve veze sa onim što hoće Europska unija. Ako ne gađate ono što oni hoće da ostvare, znači kao što divno, super, to je baš lepa ideja. I te realizujete, a mi hoćemo ovo. Dakle, to šta? Treba tačno da gađa ciljeve raspisanog konkursa. Jer ako, pošto je ovo konkurentska, tržišna utakmica, ako vi ne date odgovor na to, verovatno će neko da bude tačno ono u centru meta. Kako?
Ljudi često mešaju metodologiju, strategiju i tako dalje sa detaljnim planom aktivnosti. I onda ću ja to sad izvesti na svoje aktivnosti i to je to. Ne uzmu u obzir recimo da je neko proveo 10 godina ili 15 na nekom univerzitetu istraživajući kako se to radi. Pa se ne pozove na ono što su najsavremenije metodologije kako ćemo to da uradimo. Kako ćemo da uradimo analizu tržišta? Uradit ćemo upitnik na uzorku od ne znam koliko. Pa da li je to baš najpametniji način ili postoje možda neki drugi kako ćemo za određenu ciljnu grupu da dođemo tih informacija? Možda se u svijetu danas radi nešto mnogo pametnije od toga. Vi to morate da znate. I tako dalje. Ko, kada, gde. Ovo je možda danas najznačajniji slajd za one koji vole da sistemski pristupaju problemima. A on objašnjuje kako rade fondni programi. Ne samo Europske unije, ovako rade fondni programi bilateralne unije. Užasno je jednostavno, sve se svodi na aktere u ontologu. Dakle, imamo, ovdje su navedeni političari. Pri čemu političari? To su predstavnici nekih interesnih grupa koji finansiraju da tamo sede. Dakle, i to je tako u Evropi, i to je tako ovde, i to je tako u svetu, i sad može nam se ne sviđa, može nam se sviđa, ali to je tako. Ok. I sad, oni među sobom se oštro bore za svoje interese. To je dinamična, vrlo dinamična i stalna borba. Znači, tu ne postoji, mi smo tradicionalno zadnjih 50 godina prijatelje, pa ćemo zato da nam imamo 50 miliona eura. Ne, sigurno. Nego, to je konstantna i stalna borba i ko su konstantni i stalni pregovori. Političari Europske unije, pošto je to jedan veliki i kompleksan sistem, se vrlo dinamično dogovaraju oko svojih ciljeva, onda kad se dogovore, ne znači da oni dalje neće se bore za svoje bilateralne interese ili nešto drugo. Ali to uobliče u treaty, ugovor, dogovor, i na osnovu toga naprave politike, sektorske politike Europske unije. Onda daju Europskoj komisiji ovde, u zadatak, pošto to je izvršni organ Europske unije, daje zadatak, ajde sad implementirajte ove cilje oko koje smo se dogovorili. Mislim, šta Evropska komisija ima na raspolaganju? Ima na raspolaganju instrumenta moći. Ima regulativu i kaže, ok, ako ćete da izlazite na evropsko tržište, sad morate imati CE marking. Pa vi vidite kako ćete. S druge strane, ima funding programe koji su dobrovoljni, ali šta se podrazume u suštini ovoga? To je da vi koji ste krajnji korisnici, nije važno iz koje ste oblasti i kog sektora, zato što oni manje više pokrivaju sve oblasti društveno-ekonomsko-političkog života. Znači, vi treba da predložite Evropskoj komisiji kako ćete da ostvarite ove cilje. Pardon. Još jedno ću da ponovim ovu rečenicu, mislim da je danas jedna od najznačajnijih rečenica koju ću reći, a to je, od vas se očekuje kako ćete da predložite Evropskoj komisiji kako ćete da ostvarite ciljeve evropskih politika. To je suština EU programa i EU fondova. Ne kako ćete vaše ciljeve, ne zašto su oni dobri za evropske politike, nego šta oni hoće. Ovde je 80% našeg posla. Znači, mojih 80% posla u toku dana se svodi na to da objašnjam organizacijama. Divno je to što vi hoćete, ali kako to da uskladimo sa ovim što Evropska unija hoće? Ovo je malo praktičnije to. Dakle, treaties, ugovori, čuli ste vjerovatno svi za Treaty of New Amsterdam i tako dalje, iz kojeg proizilaze sektorske politike. Za poljoprivredu, za naučno-istraživački rad, za svako od ovih politika, ima najmanje jedan funding instrument koji je napravljen zato da se realizuju ciljevi koji su postavljeni u ovoj politici. I bližimo se kraju ovog perioda kada je rađeno programiranje 2005. i 2006. godine za period od 6 godina do 2013. šta će to Evropsku uniju da finansira? Postoje tri glavne logike kako finansiranje funkcioniše. Imamo strukturni kohezioni fondove. I
do sada je vladalo u našim ministarstvima često to kao, vas ne zanimaju, ne treba da vas zanimaju strukturni kohezivni fondovi, to su fondovi za zemlje članice. Pa jeste super, vi morate da radite u partnerstvima s organizacijama iz tih zemalja članica, jel? Koji mogu da koriste strukturni kohezivni fondovi. Mi smo do sada na projektima često imali indirektno benefite koristi od tih fondova. I druga stvar, vi treba da naučite, to je pre svega ministarstvo treba da nauči kako da upravlja ovim fondovima, jer IPA nas sama suština i IPA nas pripremi za ovo. Pre jedno 5-6 godina doveli smo jednu od vodećih eksperata iz Nordvestfalije regije iz Nemačke, koja upravlja znači jednom najbogatijom regijom u Evropi, da priča o strukturnim i kohezivnim fondovima i kako to treba raditi. Niko iz našeg ministarstva nije došao. Apsolutno, postoje ljudi koji su želeli da nauče ovako nešto, ne? Valjda oni ne znam koji su motivi bili. Sad se malo to kao ovaj, pod pritiskom EU ovaj, malo bolje radi. Ovaj. Dakle, druga grupa, Community Action programi. Programi zajednice. Ima ih za vas relevantnih. Mi pratimo 450 programa. Hoću da vam kažem, mislim, ima ih za sve oblasti koje mogu vam padnu na pamet. Ali za vas relevantnih, onih najznačajnijih, to je grupica možda recimo 15. Pravilo treba da izaberete, ja mislim, između 3 do 5 instrumenta u proseku koje ćete da pratite i iz kojih ćete posle da učite neke koriste. Ono što je dobro u vezi Community Action programa, evaluacija se radi u Briselu. Ti, na primjer, godinama je radio evaluaciju za FP7 od samog nastanka u oblasti ICT-a, informacijne komunikacije i tehnologija, nastanka tog programa, on je bio uključen u njega i dan danas, kad vi napišete nešto, on sa kolegama sjedne tamo i ocenio je to valjao nevalje. Ono što je dobro, to je nezavisnost i nepristrasnost. Dobit ćete najbolje eksperte iz te oblasti na svetskom nivou koji dolaze iz različitih zemalja da oceni kvalitet vašeg predloga projekta. Ono što je loše, izazovno, vi stvarno morate da demonstrirate da ste na svetskom i na evropskom nivou u vrhu. Znači, nećete proći. Jako jednostavno. I imamo external cooperation program, spoljne pomoći. Mi smo do sada, pošto mi nismo bili članice, jeli, i sad ćemo, ako bude sve kako treba, budemo kandidat, ali smo bili zemlje koja je dobila spoljnu pomoć Evropske unije. I time upravlja uglavnom delegacija, jeli, i koordinira ovakav program Europe Office. Europske unije koji uglavnom koordinira sve finansijske instrumente koji se finansiraju iz budžeta unije. Ovo je, nemojte se uplašiti, opet ovdje imam mnogo teksta instrumenta, vrlo ću sažeti da prođem kroz njih, čisto vam dajem jedan strateški okvir, ti će da pričam malo konkretnije o programima, Rale će takođe specifično da vam objasni koji su programi, za koju oblast, kako funkcioniš i tako dalje. Ja vam dajem jednu ovakvu širu sliku da znate šta je gde i kako radi. Imamo transverzalni instrument, Stability Macrofinancial Humanitarian Aid i malo pre nego što dođe neki krah budžeta i država nema da isplati, ne znam, plate, penzije ili slično, onda Macrofinancial Aid, on ide u budžet direktno. I ovo su svi instrumente koje smo mi, nažalost, koristili često, posebno onih Humanitarian Assistance. Sjećate se onih džipova i slično, sa oznakama humanitarne pomoći i tako, to je to, to je onaj instrument. U kontekstu predefinisanih geografskih zona, ono što je za vas najznačajniji instrument for pre-session IPA, koji je dizajniran za naše potrebe, naše i uopšte ove grupe zemalja koja je u ovoj fazi pridruženja, tematski instrumenti, azil, migracija, food security, environment, energy, izdvojio bih za vas instrument for democracy and human rights. Zašto? Zašto su se ciljevi ovog instrumenta, ADHR, instrumenta za zaštitu ljudskih prava i demokratiju, poklapali sa ovim ciljevima koje smo mi u fazi pridruženja imali sa 50-ima. Pa smo onda mi mogli da povučemo dosta novca da realizujemo te cilje. Pomenuo sam Community Action program. Dakle, culture, kultura, CIP, konkurentnost, inovacije, posebno interesantno za privredu. Youth in Action, mladi, ali i organizacije koje se bave mladima i rade sa mladima. Progres za zapošljavanje, sad imamo jedan progres u toku u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Lifelong learning,
Seventh Framework program, ovo je jedan od najvećih i najznačajnijih, ti će malo kasnije da priča o njemu u kontekstu i impakta koji se očekuje i budžeta koji ima. I tako dalje. Lista vam je na EU Fund Info. Pre nego što vam pokažem neke isto korisne sajtove na kojima možete da vidite informacije, proći ću još, neću da se bavim ciljevima danas strukturnih i kohezijnih fondova. Svakog koga zanimaju detaljnije, mi ostavimo na raspolaganju, imamo jednu javnu bazu i sad ću vam pokažem gde je i naći ćete mnogo korisnih informacija o tome. Skrenut ćemo pažnju samo na ono što su strateški ciljevi Evrope 2020, znači u ovom narednom periodu. Od kad smo radili trening u Evropi, steko sam utisak da su čak i oni, znate, u metrojima što imate one svirače, e, ako i oni nisu pevali i pričali o smart, sustainable and inclusive economy, znači ceo Brisel je samo pa vam pričao, to stvarno jesu te kao ključne nove reči, znači šta god da pišete, to mora bude smart, sustainable and inclusive, jel? Ali, ono što su glavne ciljevi sada, employment, dakle zapošljavanje, inovacije, education, social inclusion, and climate and energy. Cross-cutting prioriteti evropskih programa, to su prioriteti koji se protežu kroz sve ove instrumente. Nije važno za koji program aplicirate, morat ćete da uzmete u obzir. Ranije sam govorio, dobro je da uzmete u obzir. Ali sad kažem, morat ćete zbog zaoštrene konkurencije kad aplicirate za ova sredstva, znači svi drugi će to da uzmu u obzir pa će dobiti više poena, a to je evropska dimenzija, pričao sam, to je znači neki dodatna vrednost na evropskom nivou koju stvarujete ili nešto što jače dinamiku saradnje zajednica. Inovativni karakter, to ne mora da znači da imate novi proizvod, da imate novi, ne znam šta, rešenje, može da bude samo da imate novo partnerstvo koje je sad adekvatno da se reši neki problem. Može da bude novi pogled na neki stari problem. Nove tehnologije, korišćenje novih tehnologija, employment inclusion of marginalized groups, gender equality naravno, nerazvijeni regioni, jeli mi smo ceo Zapadni Balkan dođe na nerazvijeni region, ali čak i kad pogledate sad ovo što smo čitali u novinom popis, razlike između Beograda, ne znam, Južne Srbije. Mislim, ogromna razlika. E sad, Evropa teži da smanji te razlike. Impact and sustainability in the longer term, dugoročni impact. Šta to znači? Šta se desi s našim projektima? Dok vam daju pare, nešto se kao menja i onda odjednom, ops, i vratimo se na staro. Pa što ste više ne radite onako kako ste radili dok je bio projekat? Lakše, ovako smo navikli. Druga stvar, kad se završi finansiranje, prestali smo s tim aktivnostima i ništa, prošli projekat je gotovo. E sad, malo je obrnut princip, to je, traži se da u projekte ostvarujete dugoročne rezultate, znači da to ostane održivo nakon završetka projekta. I ono što smo primetili i mi, a i krajnji korisnici, a i drugi stakeholderi, a to je da taj process assessment and monitoring modalities, da kvalitet rezultata nije onakav kako smo očekivali. To su primetili relevantni ljudi jeli, iz komisije, tako da sve više se zahtjeva na tome da u dizajn projekat uključite načine kako će stalno tokom implementacije vaše oči da budu usmerene u kvalitetu rezultata. Da možete da radite korektivne akcije u svakom trenutku ako nešto nije još tokom implementacije onako kako treba. Možete da unapređujete stvari tokom implementacije projekta. I ovo su preporuke nekih od naših kolega iz Europske komisije koje s vremena na vreme kad dođu kao gosti na neka predavanja pa onda imaju nešto da dodaju. Ovu prvu preporuku je dizajnirao jedan od lidera u oblasti ovog research, znači istraživanja. Kaže, on je dizajnirao instrument koji se zove mind mapping, kako da kombinujete različite instrumente Europske komisije. I Fabrice je jedan kreativan naučni istraživačni radnik. I onda rekao, kad je dao ovu preporuku, rekao, a stvarno me ne čudi, rekao da tako nešto dolazi od tebe. Cijel život samo nešto tako kreativno smišlja. I kaže, starting from a creative, innovative idea. Ali zaista to povećava vaše šanse da budete uspešni. Zato što i donatorskoj zajednici u ogromnoj meri imao sam priliku da slušam NATO public diplomacy na jednoj poslednjih konferencija gde smo bili, ova govornica je kritikovala, tu sedi jedno desetak nekih drugih fondacija i ona je rekla,
dokle više finansiramo te okrugle stolove gde isti dosadni ljudi pričaju iste dosadne teme i nikad ništa iz toga nije izašlo pametno. Ja sam vidio kako jedno, par jedno 10 ljudi pocrvenamo tamo za onim stolom. Bilo hrabro reći, ali hoću kažem da je u donatorskoj zajednici jasno da taj cost-benefit racija, znači posebno taj cost-impact racija, znači treba da se uvećava i da ne možemo to da radimo koristeći iznova stalno i žvakane priče, nego moramo na jedan kreativan, inovativ način da pristupimo problemu. Based on the research and analysis phase, nema prečic kroz ovo. E, ajte da angažujemo nekog pa onda nam napiše projekt. Ma da, sam, ali u jednom segmentu, naravno, stručna pomoć je dobrodošla, ne može se preskočiti ovaj deo da bi dobili kvalitetan projekat. Strateška vizija, tako da imate garantovani impact, da donator bude siguran da ćete da ostvarite ciljeve koje govorite. Smart, sustainable and inclusive growth, ove sve fine nove reči koje smo ovaj definisali da hoćemo do 2020. And get it right. Get it right u onom smislu da interese stakeholdera, dinamiku i njihovo ponašanje na pravi način ustavljati u projektu. Ako je neko u projektu samo zato zbog para, dobro, ok, to je legitiman interes. Ako mu date taj ceo novac na početku projekta, pa koji je njegov motiv da on i dalje nastavi da radi sa istim kvalitetom i posvećenošću do kraja, jel? Znači, isplanirajte to kako ćete da kontrolišete na bazi različitih interesa ponašanja svojih stakeholdera na projekte da bi imali održive projekte i da ostvarite rezultat. Ako političar u pitanju izobećavaju, Bog zna se, pa nemojte mu dati to negde s početka, dajte mu da slavi na kraju posao, nek se slika kad se završi projekat. Do tada ga imate na... I stalno pojačavate medijski pritisak, pa kažete da, evo kao ponovo konferencija, pa ponovo i stalno, a onda na kraju on rizikuje ako se to ne završi u roku, jel? Imaće negativan market, sad pred izboru. I tako dalje, i tako dalje. Znači morate da predvidite interese i kako da ih uklopite. Ok. Postoje, kada se otvori, raspiše se konkurs za donacije, postoje različiti tipovi konkursa, uopšte se neću baviti ovim centralizovanim, necentralizovanim i slično, vi ćete najčešće da vidite otvorene konkurse, to je dole, i od vas će se tražiti sledeće, da napravite concept note, siže projekta, aplikacioni formular, detaljen opis projekta, budget form, budžet projekta, logical framework matrix, nekad je obaveza, nekad nije, declaration of the applicant, gde potpišete da sve što tu je istina što ste vi tu napisali, partnership statement, to sam pomenuo, ovo pečete potpisa partnera, i supporting documents. Sada se ovaj prateća dokumentacija uglavnom daje i predaje elektronski, tako da morate da odvojite nešto malo vremena to da završite u Padoru ili u ovom sistemu koji koristi nije Corbis, nego je PSS za FP7, ali za prateću dokumentaciju, to je jedan ozbiljan posao, znači nemojte ga podceniti, treba da izveštaje finansijski statut i tako dalje u elektronskoj formi ubaciti i nemojte čekati zadnji trenutak, ume tu da se zapne malo pa da to potraje na nedelju dve. Šta bih naglasio? Kada komisija raspiše konkurs, ona je u obavezi da vam kaže šta su selection and allocation kriterija. Dakle, Evropska komisija je u obavezi da vam da jasno napisane kriterijume kako će da se boduje i da se ocenjuje vaš projekat. Ovo je prvi korak, ovo treba prvo pogledati. Znači, koji su to evaluacioni kriterijumi na osnovu kojih dobijete neke poene? I tipične greške sa kojima se susrećemo je nerazumevanje evolucionih kriterija. Mi počnemo da pišemo zato što mi mislimo, jeli, on je retko, ovo se često dešava, znači da evaluator, prisustvovao sam razgovorima, znači gde evaluator se raspravlja sa učesnikom koji ima žalbu i kaže ja sam dobio nagradu na Novosadskom sajmu za najbolju inovaciju, a vi meni tvrdite, dali ste mi trojku da, na inovativnosti. Pa da, ali jedno ocenjuje žiri Novosadskog sajma inovacije, a drugo ocenjuje Evropska komisija u smislu inovacije. Znači, evaluation criteria, pogledajte
koji su evolucijni kriterijumi na osnovu koji bodu neko vaš projekt. I to je jedna od elementarnih stvari koje su dati u dokumentaciji. Ljudi po pravilu ne čitaju dokumentaciju. Već sad ovaj nivo neozbiljnosti, da 80% ljudi najčešće greši zato što ne poštuje instrukcije koje su im dati. Vi tražite od nekog 1, 2, 5 miliona eura. Da. Meni u životu niko nije poklonio ni 1000, a kamoli 5 miliona eura. I onda ne pročitate procedure, ne pročitate zahteve, zašto i kako i što je on hteo i tako dalje. To je osnovni jedan od onih izraza neozbiljnosti u pripremi predloga projekta, na osnovu koga ćete biti diskvalifikovani. Česti su komentari naših ovih asesora, nisu poštovali instrukcije. Pišem, dajte 4 strane, vi dajte 10. Naš prioritet je da uključite, ne znam, marginalizovane grupe, vi uključite nešto treće, jer kažete, zašto? Zato što ja mislim tako ne. Small relevance for the program objectives. Nismo pročitali analizu. Mi smo napravili analizu politike i programa. Šta, zašto je komisija raspisala konkurs? Poor impact analysis. Mi smo obrazložili na adekvatan način šta Evropska komisija hoće da postigne i mi smo obrazložili do detalja da će naš projekat to da ostvari. Jedna od dobrih preporuka je da kopirate, pošto je to nešto što ćete da dobijete od komisije. Dobit ćete u tekstu konkursa koji je očekivani impact. Uzmete pa kopirate to lepo kad počinjete, pišete projekat. I onda, ako ne možete da obrazložite svaku rečenicu koju su oni tamo tražili, onda imate neki problem u projektu. To je dobar indikator da nešto niste dobro isplanirali na projektu. Insufficient detail given. Mi ćemo da napravimo veliku konferenciju i tamo ćemo onda da pozovemo sve ključne stakeholdere, to će imati ogroman impakt na industriju energije u Evropi. Stvarno. A ja kao asesor treba da verujem. Možda hoću, ukoliko ste vi do sada organizovali jedno 15 takvih konferencije i napravili fantastičan impakt, ali ako vam je to prva ili druga, onda hoću da vidim detalje, koga ćete da zovete, kako ćete da se prenese na industriju, kako će onda implementira ta rešenja i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Text of the different parts of the proposal is not consistent. Consistency, doslednost. Na početku pišem jedno, pa onda, pošto to traje recimo 5-6 meseci kad mi radimo projekat, ja 8 meseci, meni je dosadno više da čitam onaj prvi deo kad sam počeo da pišem. Ne mogu više. I zaboravim da sam tamo rekao jednu rečenicu, a negdje na kraju objasnim nešto malo drugačije. Evaluator će to sve jedno pročitati u 15 minuta, njemu će bude potpuno jasno ako sam napravio grešku. Ovde se isto često pada. I neki savjeti u tom smislu, odgovorite na pitanja evaluatora, uradite njih posao, iskoračite taj jedan korak dalje. Edukujte evaluatora. Edukujte ga tako da mu je jasno na bazi referentnih dokumenta koje ne može da zanemari, što su zvanični dokumenti, neko mora da se osvrne, da je to najbolji način koji predlažete, da ste uradili domaći. Obezbedite merljive dokaze za svoje tvrdnje. Na primjer, oni traže od vas, hoćemo da radimo, da radite sa najboljim naučnim istraživačkim centrima. I onda vi pozovete, ne znam, institut za XY u Srbiji. To što oni su najbolji od toga. Odlično, koliko Nobelovih nagrada tamo ima? Koji su to sve patenti i proizvodi koji su oni napravili u toj oblasti, pa da objasnimo da su oni najbolji? Na osnovu čega mi tvrdimo sada? Present the information in the best format for the readers. Najbolji format. Nemojte da ih zaspeti, preopteretite, zatrpate tekstom i tako dalje. Dajte im nešto što je pregledno. Razdvojite pasuste, boldujte rečenice. I evo sad ću vam pokažem model. Vidite kako izgleda, recimo, ovako izgleda model jednog uspešnog FP7 RecPod projekta. Čisto da steknete jedan utisak od prilike koji je to obim posla. Ovo je jedan od najzahtevnijih APC-a, vrlo ono konkurentska tržišna utakmica. Ovako izgleda jedan projekat i to sad ima jedno tako 60 strana. Ali vidite ovo, recimo, ovdje ima slika šta su oni radili. Pa meni je odmah jasno, ja se čitam tekst, neki malo sam se umorio, pa onda vidim, vidi, ovo je interesantno. Pa onda pogledam dalje, pa ovde nešto boldovano, pa navedeno referencije drugačije, pa ovde malo italik. Pa onda opet neki grafik koji mi objašnjava kao, aha, ovako će da bude struktura urađena.
Ovo je samo što, kad posmatrate ovo, možete vidjeti vizualno jedan deo. Druga stvar, vidite kako je obeležena ovde SWOT analiza, po svakim S1, S2, S3, S4, tako da, svaki detalj koji je ovde naveden kao problem, u narednom delu se navodi rešenje za svaki pojedinačni u njih uzročno-posledično povezan. Ta uzročno-posledična veza je nešto što prvo gledam kao SS. Znači, u koncept notu. Ako nije ja uzročno-posledično povezano, zašto nešto radimo? Pa onda šta radimo? Pa kako to radimo? I ako to nije u balansu, da ste dali dovoljno detalja, kako ćete to da uraditi? Ako ste napisali više, kao mi ćemo pored toga da uradimo još i ovo, a to nema veze sa razlogom zašto nešto radimo. Ja ću kažem, pa da, super, ali a što ja vas da platim, vi radite sad još nešto treće što je nevezano za uzroke i tako da. Ili manje, to se prvo vidi. Dakle, ovo je jedan lep. Čisto da steknete jednu jasniju sliku o tome kakav je obim posla koji stoji pred vama. Znači, ovih jedno 60-70 strana, ovo je deo posla. Znači, imate još ovde sad grafike, Gantt, per, tako dalje i tako dalje. Ovi, to nije jedan neozbiljan posao kome dođe direktor, naloži, to često nam se dešava, dođe direktor kompanije i onda pošalje nekog svog kao, ej, vidi ko šta hoćete Evropsku uniju na tom konkursu, napiši to kao i vidi do petka to kao, završi. I onda dođu ljudi kod nas, onako u panici koji možete nam pomogniti. Pa, mogu, ali jedan to moram prvo razgovaram sa šefom, tako da mu objasnim, to ne može tako. Ok, ovo je jedan primer, drugi primer koji sam teo da vam pokažem. EUfunds.info, EUfunds.info, ovo je pregled svih programa za Balkan. Znači, ovde imate, ja mislim, nekih 250 programa koje... Bravo, to je tvoje delo, bravo majstori. Mi smo pre nekih, Matina takođe, hvala, to je pre nekih 5-6 godina smo prvi pokrenuli bazu podataka i evo do dana današnjeg nijedno, ni relevantno ministarstvo, ni kancelarija, ni evo infocentar i tako dalje, još uvijek nisu objavili sistematizovan izvor informacije gde možete da vidite sve što vam je potrebno. Doduše postoji izdakon, uputiću vas na bazu izdakon, koja je sad malo nešto renovirana, i to bi trebalo da bude centralni izvor informacije vlade o tome za međunarodnu pomoć, kako se programira, koji su ciljevi, koji dokumenti i tako dalje. I postoji evo infocentar koji nedavno počeo da radi i koji je trebalo kao da vam obezbedi informacije, mada sam ja 2001. imao prvu ozbiljnu tu argumentaciju, da ne kažem svađu u Evropskom parlamentu oko toga da to treba da se obezbedi u Srbiji infocentar, pa su ga 2011. otvorili. Ali, ok, neki napredak se vidi. Tamo imate u EU infocentru mapu Srbije sa primjerima nekih projekata. To je korisno. Korisnije od toga je ovo što smo mi napravili na blogu. Ovde isto imate pregled svih EU programa, samo što možete recimo vidjeti modele projekata. Naprimjer, ako kliknete na Projects, sad nam internet ovde malo slabije radi, ali nije ni važno da se sad ne zamaramo sa tim kad odete tu na ovaj blog vidjet ćete, imate otvorene konkurse. Često ćete da vidite ovde jedan sistematizovan pregled svih otvorenih konkursa. Kad idete u potragu za otvorenim konkursima, prvog na mi krećemo je Europaid. Kažem, ovo je koordinacijona kancelarija gde su raspisani, gde se radi u stvari koordinacija instrumenta koji se finansiraju iz budžeta zajednice. Znači ovde nemate, ovde imate samo neke grupe programa, ovde nemate sve, nemate community action programa, recimo. Znači, i sad ovde imate ovaj search engine, kad idete na advanced search, kliknete grants, ako hoćete donacije. Ako vaša firma ima kapacitete i referencije da ponudi supply, services i works, pa to su ozbiljna tržišta, znači Europska unija treba i svega i svačega drugog, vidite na open and forecasted, ovde geografski region birate. Ako se pitate kako se danas zovemo, kad birate ovo što je Balkan, danas se zovemo Europe apart from the EU. Tako da po tim ćete nazivom da nas nađete. Ili na nacionalnom nivou Srbiju. I evo, trenutno ćete vidjeti ovde četiri, uglavnom su cross-borderi otvoreni, sad su vrlo aktualni, znači sa Crnom Gorom, Hrvatskom, Bosnom. Cross-borderi podrazumevaju, znači, saradnju i ono što je jedino dobro u celoj priči evaluacije toga je što postoje predstavnici i jedne i druge vlade u evaluacijnom komitetu, tako da ne može da dominira samo jedno ministarstvo i ljudi koji su njemu zaposleni, nego ima i ova druga strana, to je pozitivno.
Ono što je možda još korisnije i gde za vas možda je atraktivnije nešto, je da ponudite svoj profil kao partneri. Ja ne očekujem od nekoga ko do sada nije aplicirao za EU programe i fondove da bude uspešan u FP7. Ali evo, mi imamo preko 200 nešto organizacije koje jesu, koje učestvuju u tome. Uglavnom nisu oni pisali predloga projekta. Ali uglavnom jesu jedan segment i dodali su konzorcijumu neki svoj deo. I uglavnom su ušli kao partneri. Svima ću da vam preporučim da se registrujete ovde u ovaj partner service Cordisa. Vidite, ovde 43 otvorena konkursa trenutno za donacije u okviru FP7 programa. Pozvaću sve koji ste zainteresovani za ICT sektor. Sutra imamo jednu radionicu koja je besplatna od 2 do 5 u inovacijnom centru Mašinskog fakulteta. Bavit ćemo se samo otvorenim konkursima za ICT sektor. To će doktor Tiz Vitik takođe da pomene u okviru ICIP-a, to je projekat koji finansira Evropska unija, za koju obojice isto radimo. Ali, još nešto što je ovde jako interesantno. Imate 306 predloženih projekata. Znači, neki ljudi koji su ili imali ili nemali iskustva, morat ćete sami da budete pažljivi, čitate ovo pažljivo, da izaberete da li oni imaju referencije ili nemaju, da li hoćete raditi s njima, nećete. Znači, vidjet ćete po profilu da li valja to. Ali već ovdje imate 306 predloga projekata na koje možete da se uključite. TED se bavi tenderima. Ovo je druga priča, oni su grantovi. Ovo su tenderske procedure gde možete da aplicirate. I ovo je nešto što je ti izrazvio, ovo je fantastičan alat, ITEUD, a to su pregled svih organizacija i projekata koje je Srbija i bilo koje organizacije iz Srbije do sada na kome su učestvovali, pa možete da vidite ko su vam mogući partneri, kao što rekao, probajte da radite s najboljim, s onima koji imaju iskustvo, koji mogu da podele ta znanja, pa evo vam jedan odličan pregled i modela projekata i organizacija s kojima eventualno treba